Srpska slagalica je projekat u okviru kojeg se gradovi i opštine predstavljaju kroz različite teme, a sve u cilju promocije privlačenja turista. Željko Žegović, državni sekretar u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, koji je inače tvorac projekta, je naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Negdje u najavi smo rekli šta je cilj ovog projekta, ali ajde konkretno. Šta je cilj ovog projekta kada ste ga pre nekih 10 meseci pokrenuli? Jednom rečju, cilj ovog projekta je da otkrijemo neotkrivenu Srbiju i on ima ne samo promotivni karakter, već ima pre svega i informativni karakter i ima i obrazovni karakter. Jako je važno, mislim da naši sugrađani, naročito nove generacije, novi naraštaji saznaju uopšte šta u Srbiji imamo, kakve sve značajne istorijske, da kažem, i objekte i lokalitete imamo i mislim da Srbija zaista ima čime da se pohvali. A na kraju, cilj ovog projekta jeste između ostalog da se pomogne lokalnim samoupravama da promovišu i svoje ekonomske potencijale. I to besplatno. I to besplatno, tako je. I ne samo što je pokrenut ovaj sajt, nego smo napravili linkove i sa privrednim komorama, i našim privrednim komorama, i nekim privrednim komorama i udruženjima u inostranstvu koji takođe promovišu sve ono što nam ponude u stvari ove lokalne samouprave. I oni sami biraju teme u okviru nekih 5 tema šta će da postave na taj sajt. I kako vi birate? Šta je ono najinteresantnije? Oni sami biraju, mi radimo znači selekciju i mi im pomažemo u tome, naročito onima koji ne znaju kako na najbolji način to da predstave i obično je to, da kažem, su predstavljeni neke istorija samog grada, odnosno uprave, znamenite ličnosti, zatim tu su kulturna dešavanja kojih mi u Srbiji zaista imamo toliko da svi naši sugrađani ne znaju za njih i naravno tu su ti investicioni potencijali i ono što je jako interesantno isto i neka lokalna jela tradicionalna, objavljujemo recepte, ne samo da bi ponudili drugima da ih spremaju, već i da sačuvamo ih od zaborava. Mislim da je isto naša kuhinja jako omiljena kod inostranih pa i domaćih gostiju i zašto u krajnjem slučaju im ne ponuditi da to i sami spremaju iz tih lokalnih sredina. Gde se sve mogu vidjeti te prezentacije? Koji su to sajtovi? Pa sajt je na našem ministarstvu i Srbijan Puzzle ima, znači Srpska slagalica ima poseban sajt, ali kao što sam rekao postoje linkovi i na sajtu Privredne komore. I ono što je jako bitno, mislim da mi želimo jednostavno, pošto evo sad i sajam turizma ovde u toku, a znamo da je vlada prošle godine takođe davala podsticaje za razvoj domaćeg turizma, da što više u stvari tih turističkih znamenitosti i potencijala ponudimo i domaćim i inostranim gostima. I ono što je bitno, i neki kažu da svi putevi vode u Rim, ali to hoću da kažem, mi imamo jednu fantastičnu priču da mnogi rimski putevi su prošli kroz našu zemlju i mislim da ljudi ne znaju da je na teritoriji Srbije između ostalog rođeno 18 rimskih kraljeva, što nas izdvaja, znači najviše posle Italije, što nas izdvaja po mnogo čemu, da su oni bili osnivači naših gradova i Sirmijuma i Singidunuma i Viminacijuma i da od toga zaista mislim da možemo da napravimo jednu sjajnu turističku priču. Isto tako, naša zemlja je bila uključena i u donošenje Dunavske strategije. Mi smo, Dunav je, mogu da kažem slobodno, najlepši deo je upravo na delu od Gradišta, odnosno Golubca, pa sve do rumunske granice, gde on zaista liči na more i sada uz obnavljanje ovih nekih istorijskih lokaliteta poput Lepenskog vira, zatim Golubačke tvrđave, što je takođe bio jedan projekat koji radimo sa Evropskom unijom, i sa pristaništem koji će se uraditi u Golubcu povezuje se isto tako, da kažem, otvaraju se velike mogućnosti turističke upravo za posetu Viminacijumu i nekim od ovih istorijskih lokaliteta. Dobro. Jednom nedeljno predstavljate opštinu ili grad. Koja je bila u fokusu ove nedelje, a koja će biti naredna? U fokusu ove nedelje bio je Kruševac. Mi smo do sada predstavili negde oko 30-ak lokalnih samouprava i naravno i ovim putem pozivam sve lokalne samouprave koje do sada nisu pripremile te materijale da nam se prijave. Tako je, mislim da će to veoma pomoći predstavljanju njihovih lokalnih sredina i naravno pozivam sve naše sugrađane i vaše gledaoce da posete
posete sajt Serbian Puzzle. Mislim da će otkriti mnogo zanimljivosti, ne samo u Kruševcu koji je sada aktualan i u fokusu, odakle i naša poznata glumica Radmila Savićević, otkriće i neke važne istorijske činjenice o gradu, manifestacije koje se održavaju u Kruševcu, a za sledeću rundu smo predvideli Žagubicu, ali ajde, nek ostane malo tajna šta ćemo da predstavimo tim povodom, da bi i naši gledaoci mogli da upoznaju, i pročitaju. Sve se molim, zadovoljni ste. Pa da, mi smo zadovoljni, ali ono što je bitno, još su zadovoljni predstavnici lokalnih samouprava, mislim da je ovo i za njih pomoć, zato što ne samo u smislu da će ih naterati da bolje rade i njihove turističke organizacije, već i da se bolje pripreme i da bolje pripreme tu svoju turističku ponudu, da bolje verovatno pripreme određene materijale, da bolje obeleže određene istorijska zdanja i muzeje i da jednostavno zajedno sa nama rade na promociji tih lokalnih sredina. Evo, nedavno sam bio i u Novom Bečeju, recimo, upravo sam hteo da vidim i na licu mesta šta to posjeduje recimo jedna lokalna sredina i mogu da kažem zaista da je to fascinantno. Evo, oni su prisutni ovde i na sajmu turizma, pripremaju jedan veliki projekat autokampa, znači autokampova kojih malo ima u našoj Srbiji, imaju nekoliko muzeja, imaju jedan najveći muzej, da kažem, traktora u Srbiji, brat pokojnog košarkaškog trenera Ranka Žeravice to drži, imaju nekoliko zavičajnih muzeja, spremaju se da rade akvapark. Znači, sve su to neke mogućnosti koje naši turisti mogu jednom kratkom vožnjom da obiđu, da posete, da provedu lepo vreme, a u krajnjem slučaju da se upoznaju šta mi to sve imamo u Srbiji. I to jeste cilj čitavog ovog projekta. Dobro, zanimljivo, srpska slagalica. Hvala vam puno što ste bili gost ovoga jutra. Hvala.